Pozdrav, moje ime je Ćutolog. Danas ću spomenuti negativne rečenice koje se odražavaju na vid i koje su loše generalno, a drugo i nezahvalnost za taj dar koji nam je dat. O čemu se radi? Prvo, primetio sam kod ljudi da generalno govore, koji dobro vide, kao kako sam slep ili kako sam ćorav, nisam to video ili ne znam šta. Nešto nisam video što mi je bilo ispred nosa ili tako nešto. A to je nekako veoma glupo i ružno, zato što prema tom daru koji imaš, zato što ti nisi video jer nisi se fokusirao na to određeno mesto i to nikakve veze nema sa tvojim vidom, a ćorav ili slep znači da ne vidiš apsolutno ništa. Što je strašno. Ali šta je... kako da kažem, ružno je zato što se tako izgovara, jer nisi ono, ništa ti ne fali, vidiš dobro i trebaš da budeš srećan i zahvalan za to što imaš, a ne tako ružno da se, da kažem, izražavaš prema nešto što ti je poklonjeno, što nisi zaslužio. Ono što je druga veoma bitna stvar jeste ta zahvalnost ili nezahvalnost prema tome što imam. Ja, na primjer, mogu da kažem, eto, ne vidim, znači kad skinem naočare, mutno mi je, katastrofa, ne mogu da se snađem, ne mogu da vidim šta, ne znam, piše tamo na nekoj tabli, ovako, onako. Ali, skoro mi se desilo baš, pošto inače trčim, i trčim bez naočare, rekao imam dosta veliku dioptriju, relativno dobro se snalazim, moram da vam priznam, to me i opušta, i vraćao sam se s trčanja kad sam završio, i pogledao sam ovako gore u nebo i rekao, Bože, pa ja vidim puno. Vidim... Znate ono kao kako ne vidiš ta slova, ne znam šta piše na kompjuteru ili nešto sitno tamo, neke gluposti. Kao kako poveća dioptriju, slep si, ovako, onako, neke ćorav si, šta god. Ja pogledam i kao, pa ja vidim ovo divno nebo, plavo. Sa oblacima, vidim sunce, vidim drveće, vidim travu, vidim auta, vidim ljude. Ja sve to vidim. Ne vidim tamo šta piše na tablici od auta nekog. A šta me briga? Razumete? Kakve veze ima što ja ne vidim? Šta me briga šta piše na toj tablici? Možda ću jednom vidjeti, možda i neću, ali... Hoću da kažem da čovjek treba da bude zahvalan za ono što ima. Ne u smislu da bude kao da se zadovoljava sa time, nego da bude zahvalan, da teži ka većem, višem i poboljšavanju, ali jednostavno da tom osnovom koja mu je data, jer to što ja vidim, koliko god da vidim, manje od ovoga ili više od ovoga, je dar. Ničim zaslužen, samo si ovako ga dobio. Sad ne vidite, evo, prilike tako. Dobio si ovako, ništa nisi uradio da bi ga dobio. I tako isto možeš i da ga izgubiš. Može da ti se poboljša, a može i da nestane. I jedna i druga strana je opciona. I zato jednostavno mislim da treba da cenite, da čuvate svoje oči. Kao što vežbate po teretanama tela svoja, tako isto treba da vežbate oči, da ih relaksirate, jer su ona važna i treba da nam služe ceo život. E, to je ono što je suština cele te priče. I da jednostavno budeš zahvalan za to što ti je Bog dao, a ne samo da kukaš na ono što nemaš, jer uvijek će biti nešto što nemaš. A daj, gledaj malo šta imaš. A stvarno imaš mnogo i video bolje od mene ili gore od mene, opet nešto vidiš i to je velika stvar. To što kažem, vidiš nebo. Predim. Neko ne može da vidi ni to. I šta će? A ti možeš. I trebaš da ceniš to. Eto, toliko. Pozdrav. Pričamo sledećom prilikom. Napišite u komentarima šta mislite o ovome. Komentarišite obavezno. Veoma mi je važan vaš feedback. Hoću da znam šta imate u glavama. Toliko i pozdrav.